Za sve iz Sportneta i sa sajta volimpartizan.rs sa nama Radi Zagorac. Trenutno se nalazimo u KK Partizan Shopu. Radi, pre svega, evo ja sam čekao nekih 40 minuta da konačno budeš ovako malo slobodan, neku malu pauzu, zaista dosta obožavaca. Kako vidiš ovakve akcije, druženje igrača i navijača? Pa jako mi je drago da eto, se ljudi odzvali u velikom broju. To samo znači da, iako se sezona završila, ljudi onako verovatno se nestrpljeno već čekaju neku sledeću sezonu. Mnogo mi je drago zbog toga, to samo govori o ljudi koji oni imaju prema Partizanu. I nama ništa drugo ne ostaje, nego da radimo i da se trudimo da to na neki način vraćamo. U momentu dok radimo ovaj intervju nije poznato za Euroligu ništa, pa ćemo se okrenuti za ABA ligu. Sad ide se ka areni. Misliš da je to dobra stvar ili za Partizan, za Šarkaš klub, menjanje pionira? Jednostavno moraju da se prate standardi u svakom smislu. Pioniru treba remont, treba renoviranje. Da li je arena najbolje rješenje, odnosno svakako jeste, mi bolje halo od njih nemamo. Tako da, mislim da je to još jedan od koraka napred koji klub pokazuje da pravi novo upravo. Tako da sve su to pozitivne stvari. Hvala puno, Rade, već dolazi i nova grupa obožavaca za slikanje potpis. Ja ću samo baciti kadar na poklon koji si upravo dobio, čokoladu, nećemo reklamirati koja je, ali eto, i to se prvi put desilo od kad ja pratim ovakva potpisivanja. Tako da ja ću te zamoliti za jednu karticu za Sportnet, ako nije problem, i za sajt Volim Partizan, i toliko za sada iz KK Partizan Shop. Hvala.